Ljudi moji, danas upoznajem Ronalda, kao što vidite, evo ga, tu je realan. Zašto nećeš da pričaš, druže? Izgleda da se usred mene neće uživo ni da priča, tako da, dobar je. Tu je i Messi, ne znam što je digao ove ruke, druže, trebaš da držiš tri prsta kao Srbija, razumeš? Tu si mi, digao si mi dva prsta, šta to znači, majmune jedan? Ljudi, ovaj Messi smrdi, druže, aj biš od njega. I za kraj smo se našli sa Mbappem u Parizu, brate, šta ima, jesi dobar? Ja ljudi ne znam zašto me svi kuliraju. Sad ću da opalim jednu čvrgu. Sloni glava, a? Moj ime se Ibrahimovićem, on je naš Balkanac, iz Bosne lik, može da priča naš jezik. Ne si buraziru? Evo ba, nema ništa. Nije mi iskulirao jedini, ja ne znam što su me svi iskulirali.